Екипе Завода за трансфузиокрви Војводине током ове седмице прикупљаће крв у центру Новог Сада у оквиру кампање Караван љубави. Циљ кампање је повећање крвних резерви које кључно утичу на функционисање читавог здравственог система. Već od danas, ponedeljka 9. oktobra pa do nedelje 15. oktobra, naše namensko vozilo za prikupljanje krvi Transfuziomobil bit će u centru Novog Sada svakog dana od 13 do 18 časova. Ova akcija organizovana je u saradnji sa Fondacijom Karavan Ljubavi i u saradnji sa Crvenim krstom Novog Sada. Pored naših redovnih poklona, Fondacija Karavan Ljubavi pripremila je za davaoce brojne iznenađenja, tako da dođite da se družimo i da budete humani. Zalihe krvi trenutno su stabilne, ali ipak se pozivaju svi dobrovoljni davaoci da doniraju krv, naročito oni sa negativnim RH faktorom. Krv mogu dati sve potpuno zdrave osobe od 18 do 65 godina starosti koje ne piju nikakvu terapiju, ne uzimaju nikakve lekove, dakle nemaju nikakve kronične bolesti. Žene krv mogu dati na svakih 16, a muškarci na svakih 12 nedelja. Ako je neko prehlađen, curi mu nos, kašlje, ne treba da dolazi na davanje krvi, nego davanje krvi treba da odloži dok se ne bude osjećao dobro. U utorak će Transfuziomobil biti u Vršcu u Crvenom krstu od 9 do 12 časova, u Sremskim Karlovcima u Ekocentru od 9 do 11 časova, dok će Karavan Ljubavi Transfuziomobil biti u centru Novog Sada od 13 do 18 časova. Ovo je prva akcija u zatvoru na Klisi, u okružnom zatvoru u Novom Sadu. Akcija je odlično prošla za prvi put, to su zaposleni davali krv, tako da eto, drago nam je da imamo i nove akcije, da uključujemo nove saradnike u davanje krvi.